svima. Danas ispred nas imamo Intexov kajak kanu na naduvavanje Explorer K2. Svašta možete naći na internetu o njemu, pre svega dimenzije, cenu, pritisak, na koliko se duva sedište, nosivost i tako dalje. Sve to možete izgooglati sami. I ja bih se danas baš zato koncentrisao da dam one informacije koje bi svako ko želi da kupi čamac volio da zna, naročito ako se ne razume u čamce, kajake, ne razumem se ni ja nešto posebno, više je stvar iskustva. Tako da bismo se fokusirali danas pre svega na to, na tipove, da li ovo vredi, ne vredi. Dovoljno je da ću reći da smo kupili drugi ovakav. Imali smo od 2016. do pre godinu dana prvi model, isto K2, samo je malo drugačije izgledao, imao je žuto celom stranom, ovom bočnom, tamno sivo je bilo sa obe strane sedište i najbitnija promena, ventili su sada napred, što omogućava ovome ko napred vesli da doduva komore ako je neophodno. Pre toga su bile komore, ventili nazad od ovih glavnih komora i bilo je nezgodno onome ko sedi nazad da se okrene i da doduva komore. To su neke glavne promene, malo i kod kobilice promenjeno to što se sad kao bolje zaključava, ali manje više to je to. E sad, da krenemo od pumpe. Pumpa koja dolazi uz njega i pri povlačenju i pri sabijanju naduvava i izduvava u isto vreme, na jednom kraju naduvava, na drugom izduvava, ali i kada se povlači i kada se sabija, što je dobro. Ono što nije dobro jeste da je ovako kratka, pa kada se spusti na zemlju, zgazi i povlači, čovjek mora da bude poprilično povijen da bi radio sa njom. Ako ste videli pumpe nekih drugih proizvođača, naročito Itvita, iz Decathlona i tako dalje, one su uže, a dosta više i onda je mnogo lakše raditi sa njima jer otprilike na toj visini se pumpa završava, pa je potrebno manje se savijati. No, to nije ništa strašno, ništa zbog čega bi čovjek trebalo da odustane od kupovine čamca da bi imao bolju pumpu. Na kraju krajeva može čak verovatno i da se koristi, nismo probali, ali pretpostavit ćemo da može da se koristi druga pumpa, ta uža, duža, a isto crevo da pasuje i vrlo je moguće da se pumpa na kraju krajeva može i promeniti. E sad, ono što možda ne znate dok ne kupite čamac, dok ne uzmete ga u ruke, dok ne pipnete ovaj materijal, šta ne možete znati je da je on poprilično gumast. Najsličnije s čime bih mogao da ga uporedim je ona najobičnija lopta za plažu na naduvavanje, ona najobičnija gumena koja se lako preduva, koja se lako izbuši, otprilike je to taj materijal, kao dušek na naduvavanje, ništa bolje od toga. Ovo je elastično, mekano, tegljivo, znači takva je prosto vrsta čamca. Šta još ima od tipova? Postoji nešto vrlo slično ovome, samo je presvučeno materijalom koji onda daje bolju čvrstinu jer taj materijal se ne tegli, a čamac, to je komora unutar, ispod tog materijala popuni, zategne taj materijal. Onda su ti čamci bolji na vodi, bolji za naduvavanje, ali imaju jednu veliku manu, a to je što kada završite sa veslanjem, odete sad od ove plaže odakle ste krenuli, tamo se vratite i sad hoćete da izduvate čamac, da ga vratite u kola ili u torbu ili u smeštaj, gde god da ste, a taj materijal nikako se osuši. I to je glavna mana tih čamaca, jer taj materijal upije vodu i treba mu mnogo više vremena nego ovom čamcu da se osuši. Ova ima sa donje strane ovde jednu rupu, otvori se i sva voda koja se zadržala u čamcu kada se on nagne može da iscuri. Onda možda ga okrenete naopako, da pustite da se ocedi, da se na suncu osuši, izduvate i sklopite. I to možete da ga vratite u fabričko stanje u kakvo je bio. To znači da se vakumira, da se izvuče vazduh maksimalno iz svih komora. A koliko komora ima? Imamo ove dve glavne, levu i desnu. Svako sedište naravno ima po dve. Ovde postoje dve vrlo male, ovako krive tu i ta napred. I postoji sam pod je u stvari još jedna komora. Da kažemo, tri glavne komore i ove dve ovde na krajevima malecke. To je što se čamca tiče, a sedište imaju za naslon i za sedalni deo po jednu komoru. I ventili za ove dve krive, za sedišta i za pod su obični ventili kao za dušeke, kao za lopte, šta god. Dok su ovi ventili na glavnim komorama drugačiji, podsjećaju na ozbiljnije ove ventile sa pravih čamaca na naduvavanje. E sad, šta je bitno napomenuti za ovaj čamac? Veoma je jeftin, ali šta vi dobijate s time što je jeftin? Da li je bolje uzeti onda onaj što ima tkaninu preko sebe? Ne. Mislim da ne, jer ispod se nalazi u suštini isti ovakav materijal. Dobijate tu tkaninu preko,
ali će ona ostati mokra i jako će teško biti osušiti je. Gubit ćete puno vremena na kraju dana da osušite čamac pre nego što ga spakujete. A mokar čamac, naročito mokar od morske vode, ne želite u kolima ili u smeštaju. E sad, šta još postoji? Postoje čamci koji su poput sup dasaka, onih stand-up paddle dasaka na naduvavanje, koje između dva sloja imaju vlakna. Ovde to naravno ne postoji. Tako imaju vlakna, imaju daleko veću izdržljivost i čvrstinu i prosto mogu da se napumpaju na veći pritisak, prosto je krući ceo čamac i logično bolje će se ponašati na vodi. Ali, barem 4-5 puta su skuplji od ovakvog. I ako ćete ozbiljno da veslate po moru, ako hoćete da idete možda i na neke ozbiljnije talase ili više da pređete kilometar u toku dana, onda i imate para da potrošite 4-5 puta više nego što ovakav čamac košta, a ovaj je bio negde oko 150 evra. To mu je cena bila sada u aprilu, maju 2023. A prvi ovakav model koji smo kupili 2016. smo platili tadašnjih recimo 110 120 evra. Znači, ja da kažemo da je nekih 20, 30, 40 evra, zavisi kako je gde mogao čovjek da nađe, da je poskupeo u tom periodu. Što, s obzirom na sva ostala poskupljenja, i nije tako strašno. E sad, šta bih vam još napomenuo? Ovaj čamac, bez ove kobilice dole se veoma loše ponaša na vodi, u smislu da jako teško drži pravac. Tako da ta kobilica koja se nalazi sa donje strane, evo, o ovoj kobilici ovde pričamo, bez nje nećete moći lepo da veslate. Čamac će pri svakom zaveslaju da se i suviše okrene. I ovako i onako će se okretati. Nije ovo čamac koga prati kobilica celom dužinom da ima neko korito ili nešto. Ovo je prosto manje više jednim rečima kao dušek na vodi koji biste koristili da plivate, samo su mu dignute ove bočne strane i u obliku nekog kanua, kajaka i ne očekujte prosto previše od njega. Ali, šta smo mi sve uspeli za toliko godina koliko smo posjedovali prvi, a evo sad i šta smo sve uspeli da uradimo, jeste za početak da dođemo na ovako divna mesta gde se može doći isključivo čamcem. Znači, plaže koje su praktično privatne, do kojih se dolazi samo ako imate kakav takav čamac. Naravno da se nećete uputiti sad ako vidite neko ostrvo 5 km preko otvorenog mora sa ovim, osim ako je baš mirno more, ali za svo ono uz obalu, istraživanje, obilaženje, ronjenje, super stvar kod ovog čamca. Iskočite iz njega, ronite dole. Kako sam ja našao način da ga sidrim, jer većina sidra je od metala i oštra i može da izbuši čamac. Uzeo sam plastični PVC teg. Taj teg vežem kanapom, a kanap vežem za neki od ovih kanapa koji postoje sa strane. Jednostavno usidrim se gde ja hoću. Štelom dužinom kanapa da se prilagodim dubini dna. Taj teg se negde, za ovakav čamac kad je prazan, dovoljan je teg od 3 kg, znači najobičniji teg za vežbanje, zaglavi se uvek negde među stene i čamac stoji na mestu. Sad ga nismo ni nosili jer smo unapred znali gde ćemo obilaziti i koje ćemo plaže obilaziti i da ćemo svakoj moći da priđemo, tako da nam nije bilo neophodno da se usidrimo recimo 15-20 metara od obale pa da doplivamo do obale. Ali, kažem, i to je opcija i to smo radili. Znači, uvala je takva da mora čamac da se ostavi malo dalje, a da se dopliva do plaže. Sve u svemu, za te pare, koliko ovo košta, mislim da bolje nema. Postoji verzija Excursion 2, koji je veći čamac od ovog, dužije, iste širine i rađen je od materijala od kog su rađeni marineri 3 i 4. To je svakako bolja opcija, ali razlika u ceni sa tih nekih 150 evra na 300 evra. Znači, duplo skuplje, dobije se možda i duplo bolji čamac, ali nama to nije bila matematika, jer nam je ovaj godinama radio posao i da li je Excursion K2 bolji, odnosno Excursion 2 bolji je. Da li se nama isplatilo da dodamo toliko više para? Ne. Neko kome to nije neka para, nek da, neće se sigurno pokajati sa tom dvojkom Excursion, zato što je čamac čvršće, od čvršćeg materijala, rigidnije, krućije i jednostavno veći razmak između sedišta, čovjek ima više mesta za noge. Ovaj koji sedi napred ima dosta mesta za noge, ali obično na ovakve izlete krećete tako što nosite neka peraja, nosite neku vodu, suve torbe i tako dalje. Kad se sve to potrpa u čamac, vrlo malo mesta ostane. Tako da nije loše da je čamac što veći. Jer osim ako ga koristite za švrćkanje oko obale, 50-100 metara dalje od obale i da vam u čamcu ništa nije neophodno, onda će vam i ovaj biti više nego dovoljan, čak i ako ste 2 metra visoki. Ali ako nosite i prsluke i
maske i suve torbe i svašta nešto i pumpu morate poneseti, cipele za ježev i tako dalje i tako dalje, hranu koju ćete nositi u toku dana jer ćete možda biti ceo dan na vodi, onda to sve više nije baš tako veliko koliko bi moglo biti. U tom slučaju veći čamac je dobrodošao. I opet kažem, ovaj kakav je više kao dušek na naduvavanje. A ono što još može da se nađe su oni presvučeni platnom koje ne preporučujem, oni su još skuplji od ovih, po mom mišljenju nemaju neku posebnu prednost i onda oni najkvalitetniji su ti koji imaju između dve strane te plastike, imaju vlakna između, sama ta plastika je daleko deblja i tvrđa i ta vlakna drže da to ne može tako lako da se preduva, oni se duvaju na veći pritisak, daleko su krući, skoro kao da sedite u tvrdom čamcu, ali njihove cene su, koliko sam ja video, barem 500-600 evra pa na više. Eto, to je ono što mogu da vam kažem. Nas je srećno proveo i po Zakintosu oko Maratonisija, prelepo ostrvo, preporučujem da se poseti. Vukli smo ga i na Lefkadu i bilo je vetra, eto na Lefkadi primjer radi toliko bilo vetra jednog dana da su talasi nailazili sa dve strane, pravili su se špicevi i ovaj čamac upravo zato što je tako elastičan, mekav, savitljiv, on se prilagođavao tim talasima i pratio ih. Da je bio krut, mislim da bi nam mnogo više vode ušlo u čamac i da bismo se gore proveli jer bismo udarali u te talase. Ovako smo se savijali zajedno sa njima i kažem, kao da smo bili na dušeku. I zato nismo imali nekih većih problema. Moja je preporuka kome treba tako čamac za male pare, može da ga ubaci u kofer, ne oni najveći koferi što postoje, nego oni prvi sledeći po veličini, može da stane sa sve veslima, pumpom i pojasima i za spasavanje ovim prslucima i perajima, sve može da se strpa u taj jedan kofer i da prosto čovjek ponese ovako nešto na more i da obiđe plaže koje je inače veoma teško obići. Mi smo sad na Kefaloniji, ova plaža, to jest ova pećina, uvala, kako god, se nalazi vrlo blizu ove plaže, sad iskreno sam zaboravio kako zove nešto, Palio, Stifada, Palio, nebitno, malo niže se nalazi plaža koju zove White Rocks ili belo kamenje, do nje može da se dođe isključivo čamcem. I mi ćemo to upravo da uradimo, sešćemo u čamac, otići do te plaže gde inače ljudi moraju da plate da bi došli. Cela ideja ovog čamca i zašto smo ga i kupili jeste ako autobusom idemo na more, da možemo da ga spakujemo, ubacimo u kofer, ponesemo sa nama i smeštaja svako u ruku jednu dršku, a inače za nošenje čamca je vrlo preporučljivo da se iskoristi jedna od ovih centralnih odvesala, umota se oko drške od torbe koja dolazi uz čamac i onda može da se lako nosi. Ako se nosi isključivo za tu ručku, ona seče prste i dosta je dugačka, pa se čamac vuče po patosu i kad smo već kod toga, otkud nam drugi, a zašto smo kupili ponovo šta se desilo sa prvim? Sa prvim se desilo da je posle nekoliko preduvavanja na ovim varevima, spojevima počeo da popušta. Prosto je jednostavno na samom spoju. Nije smo ga izbušili na stenu ili nešto, jednostavno je na spojevima počeo da popušta jer je nekoliko puta bio prenaduvan. Kad smo kod tog preduvavanja, vi uz ovaj čamac dobijate jedno plastično parče kao nekog silikona, neke plastične providne trake. I nju treba da naslonite negde sa strane nacrtano, evo ga ovde, da se tu nasloni i da se doduva, taman se ta tkanina, ovaj materijal se širi i kad se potrfi sa tim, tad treba stati s naduvavanjem. U praksi to možda zaboravite. Zato ga jesmo preduvali, a da smo ga naduvavali tako kako piše, nikad ne bi bio naduvan koliko treba. Oni su se tu fino ogradili. Nezgodno je osetiti koliko čamac treba da bude naduvan. Ovaj generalno, kad god ga pipnete, evo to se može vidjeti, uvek izgleda izduvan. Iako zapravo nije i zato smo ga i preduvali. A pored toga što je otišao na varovima, računam od 2016. do 2022. za tih 6 godina i koliko je korišćen, nije ni čudo. Ali smo ga pored toga i bušili, jer kad je bio u toj torbi uz koju je došao i kada smo ga nosili, par puta nismo imali ovo, nismo se setili da omotamo, da skratimo tu ručku, nego se on poderao par puta po betonu i tako smo ga jednostavno dok je bio upakovan u torbi izbušili na beton. I kad je došlo vreme za bacanje, rekli smo da hoćemo da kupimo još jednom isti ovakav, jer smo njime bili zadovoljni. I vrlo zanimljiva stvar, plastika se posle tih 6 godina dosta ukrutila. On je sad vrlo elastičan i kad izađe iz torbe i kad se vrati u nju i kad je ovako u morskoj vodi, ali ovaj koji imamo već 6 godina, njegova plastika je postala dosta krta.
ne krta da bi pukla, nije to toliko krto, daleko je to od toga, ali ide u tom smeru. Mada generalno svaka plastika ispušta ulje, suši se, naročito na morskoj vodi i na suncu, i ovaj će kad tada da odsluži svoje. Ali za to vreme možemo da obiđemo mora, možemo da vidimo plaže do kojih je teško doći, možemo da uživamo. Tako da, sve u svemu, nije loš čamac za ove pare, koliko morate da date za njega, mislim da se nećete pokajati, imali bolje i tekako. I taj Excursion koji Intex pravi, koji je duplo skuplji, je sigurno bolji od ovoga. Imali smo Mariner koji je od istog materijala i preporučujem, stvarno krući čamac, bolje se ponaša na vodi. Ovo i pleše levo, desno i nije tako lako da se drži pravac. I široke, mora da se zavesla dosta van čamca, 90 je širina, što je poprilično. Ali sve u svemu, odvede vas na neka mesta gde je jako teško otići ako nemate bilo kakvo prevozno sredstvo. A da se dopliva, teško. Tako da, ja se nadam da sam sve pomenuo. Da, ako nekog zanima vezano za Srbiju, da li ovako nešto treba da registruje? U praksi ne, po zakonu da. Jer u praksi niko neće kajak da zaustavi na vodi da traži papire i da traži tablicu i registraciju i položeno za čamac. Ali po zakonu bilo šta što je duže od, ja mislim, 2,5 metra, tako piše u zakonu, pronaći ću, bi moralo da bude registrovano. Imalo motor ili ne, a ovo je duže od 2,5 metra. A sad što je ovo jedan dušek na vodi, to nema veze, zakon je vrlo jasan. Međutim, zakon je dao Bog srećom u ovom slučaju, a inače slovo na papiru, tako da ne mora da se ima dozvola za ovo u praksi. Možete da ga veslate manje više gde hoćete i pazite samo da ga ne izbušite. A ako sam nešto preskočio, komentari su ispod, pitajte, odgovorit ću što pre budem mogao, ali suma sumarum, mislim da vredi ovih para, a ko ima više i ima volje da se time bavi ne jednom godišnje, nego možda i češće, nek uloži u onaj koji ima vlakna između komora, u komorama i bolje će proći svakako, imaće kvalitetniji čamac, više će uživati na vodi, ali će morati da izdvoji barem 5 puta više para nego što ovo košta. Tako da, toliko od mene. Pokazat ćemo vam sad kada budemo otišli i do ovih plaža još po neki snimak kako to izgleda kad se stigne tamo. A vi u komentarima pišite šta god da vas zanima. Pozdrav!